Nisam mogla da zamislim da će industrija treninga i coachinga da bude jedna trilijonska industrija globalno, da su velike kompanije velike baš zato što izdvajaju veliki budžet na početku godine za takvu stvar i da će to biti moji klijenti. Burnout i izgaranje na poslu je prosto bolest koja ima svoju šifru na ime koje se otvara bolovanje. Zapravo kad se dobije biznis ideja ili kada želiš da središ biznis, prva osoba koju treba da zoveš je biznis coach sa kojim definišeš misiju, viziju, svrhu i ciljeve. Znači ako je Wall Street zamenio kokain koji je godinama bio popularan kao njihovo ključno gorivo za jogu i za vežbe disanja, pa znači meni treba retreat sa jogom, vežbama disanja i ajmo i nekim biznis veštinama. Znači 2% ljudi na planeti ima kapacitet da postavi ciljeve i da fokusirano ide ka njima, a ostalih 98% ljudi, ne znam kako ovo zvuči, ali radi za njih. Influence. Personality. Nađi kontakt. Izgubio sve. Nekretnine. Ma šta ma jednu šansu? Dragi gledci, dobrodošli u još jednu epizodu Empire State Balkan. Ja sam vaš domaćin Aleksandar Stamenković, a na moje veliko zadovoljstvo moj biznis coach sa mnom danas, Milica Mališević. Jedva čekam da podelim i tvoju priču i prvo ljudima da kažem ono što ti radiš. Da li je tačno da ti zapravo coachuješ lidere firmi kroz njihov lični razvoj? Oni time pomažu svojoj kompaniji, svojim zaposlenima da budu bolji, da prodaju svoj proizvod koji već postoji, ali na neki malo bolji način i uspešniji, je li tako? Bravo, tako si lepo objasnio šta je zapravo razvoj biznisa kroz razvoj ljudi, ali pored toga da ti kažem hvala, bukvalno sam zbilja polaskana što sam ovde, mnogo ti hvala na gostoprimstvu, ko što si sam rekao, nismo se ništa pripremali, ja sam se spremila kao da je neka naša sesija, sam ovaj put ti mene propituješ, ne ja tebe. Biće zanimljivo, nisam navikao na ovo, da ja tebi postavim pitanje, a sa druge strane sam nekako uzbuđen, malo sam pod tremom. Neka normalna, kako da kažem, fina trema koja mi prija, i jedva čekam da idem u tom nekom pravcu malo drugačijem. Ja bih volio da znam nešto što te nikada nisam pitao, a to je kada si donela odluku da zapravo radiš ovo što radiš sada i da si to osetila da je to za tebe, da kažem, prava stvar. U ovom formatu u kom trenutno radim, pa to nekako okolnosti i tržište samo nameće u kom će to obliku biti. Ali recimo, ako pričamo o tome, kad sam ja stvarno sedela i zapisivala ciljeve gde ću ja se baviti nekim oblikom HR-a, to je bilo kad sam imala 20 godina, pre nekih 15 godina, na fakultetu na kojem sam studirala uvek sam se prijavljivala za neke dodatne radionice, pa sam sa profesorom socijalne psihologije bila praktično njegovo zamorče dok je on bio u nekim drugim projektima i sećam se kako pišem ciljeve i kako znam da želim da radim u oblasti HR-a, samo što recimo da 2008. čovek 2009. nije mogao da zamisli na kom će to nivou da bude 2023. I ja sam zapisivala precizne smart ciljeve, ali kako ja imam agenciju koja je posrednik u zapošljavanju. To je najviše što je moj um u tom trenutku mogao da dohvati. Nisam mogla da zamislim da će industrija treninga i coachinga da bude jedna trilijonska industrija globalno, da su velike kompanije velike baš zato što izdvajaju veliki budžet na početku godine za takvu stvar i da će to biti moji klijenti. Eto, to nisam mogla ni da pojmem. Bravo. Trenutak kad sam ja tebe pronašao, to ti nisam ni rekao, jeste bio onaj interesantan tvoj video reels na Instagramu gde si rekla ukoliko si coach, ukoliko si trener, ukoliko si terapeut ili bilo koja vrsta usluge da je prisutna, ti si zapravo preduzetnik. Tako je. Ja sam mogu za sebe mislio sam preduzetnik u nekom poslu personalnog trenera, što je interesantno. Još kao mali sam bio zaljubljen u preduzetnike, u uspešne ljude. Neko sam voleo to i nekako je to u meni bilo od uvek. Da li si ti slično osjećala po pitanju sebe? Sad kad si mi rekla vezano za to, pratila si profesora, pa mene odmah zanima zašto si to radila? Nekako sam dobila lekciju o tome da je preduzetništvo dobar put jako rano, kao jako mala. Nisam odrasla u preduzetničkoj porodici, u totalno suprotnoj porodici sam odrasla. Moji roditelji su dvoje ljudi koji su, ako pričamo generacijski, dvoje bumera, dvoje tipičnih bumera koji su se obrazovali i školovali, to su dva inženjera koji su mene mnogo čemu naučili. Naučili me da je knjiga važna i dok su oni pričali da je knjiga najvažnija, ja sam gledala kako su oni, nakon što smo prognani iz Hrvatske, kad sam ja imala 2 godine, kako nikako ne mogu da se snađu. Ja vidim da je knjiga važna i da su oni pametni, ali ja vidim da knjiga nije dovoljna.
ja vidim da smo mi podstanari, ja vidim da mi teško živimo, ja vidim koliko mi ne možemo i bez tuđe pomoći i tako dalje. I onda sam nekako ukrštala sve vreme to njihovo, ok, važna je knjiga, samo knjige, i sa druge strane posmatrala sam ljude koji žive onako kako bi ja volela da moji mama i tata žive i ja sa njima. I videla sam da uglavnom imaju taj neki preduzetnički mindset i te neke nazor, ako ćemo srpsku reč, i da imaju neke veštine kojima, nažalost, moji roditelji, ako su visoko obrazovani, ne raspolažu u tom trenutku. I onda sam nekako tražila uzore za preduzetništvo uvek van domaćinstva, a mamu i tatu puštala da me uče onome čemu mama i tata treba da uče, da daju ljubav, da postave te neke stvari, da formiraju ličnost. Upisali su me, učlanili su me u biblioteku pre nego što mi se ličnost formirala. Sa 5-6 godina, sa 7 se završava razvoj ličnosti. Tako da njima hvala na tome, ali da bih sebi obezbedila neke stvari koje nisu mogli da mi obezbede, ja sam ovako okolo tražila uzore i videla nekako da je preduzetništvo taj put. I onda plus kada, ne znam, tumačiš neke testove ličnosti različite koje možemo raditi, astrologe čak kada slušaš, ima i ta natalna karta neke veze, to je oblik psihologije, to je vedska psihologija, meni je svuda zapisano da konvencionalni posao nije za mene. I onda sam se zapravo uvijek tražila na pola puta između onog što govore mama i tata i nečega što je očigledno budućnost. Ti neki formati, preduzetništvo, samostalni biznisi, solopreneur, ta neki novi termin gde ti zapravo nisi sam, sarađuješ sa drugim solopreneurima i svi mi imamo neke virtualne asistente, neke saradnike sa kojima radimo i ne moraju svi imati ugovor o radu u našoj kompaniji. Kada kažeš konvencionalni biznis, šta mu to dođe za ljude koji možda ne znaju u ovom trenutku? Dobro pitanje. Pa možda bi sad, kad izdvojimo taj termin obaške i kad zamislimo da neko gleda samo iseča, konvencionalni biznis, koliko primećujem, među generacijom boomera i među generacijom X na Balkanu, uglavnom podrazumeva nekakve proizvodnje nečega. Ljudima je normalno da ti, tvoj poznanik, prijatelj, bilo koja osoba na svetu koja je uložila u nekakvu mašinu i u nekakve sirovine, da normalno da izbaci taj proizvod na tržište. Nekonvencionalni biznis je recimo ulaganje u svoje veštine kako bi ti kasnije njih prodavao svojim ljudima kao konsultant, kao trener ili kao coach ili kao terapeut, jel tako? To bih svrstala, obzirom na vreme i mjesto gde se nalazimo, na to ko nas možda gleda, u neke malo nekonvencionalnije biznise. I onda još kad uzmemo u obzir šta se sve izdogađalo na ovim prostorima, da smo mi dugo tim nekim oblikom socijalizma bili zadojeni i onda su odjednom došle korporacije sa svojim pravilima, to stvarno pravi ludilo u glavi ljudi koji pokušavaju da odluče čime će da se bave, na primjer. Da, to sam ja primetio, recimo sada većina ljudi samo kažu ja bih nešto želeo online da prodajem, nisam zadovoljan na svom poslu, a ljudi nekako ne znaju gde da, kako da krenu. To je ono što ja sada vidim nenormalno ubrzano, to nekako ide u tom nekom nenormalno brzom pravcu, da ljudi nisu ne znaju šta žele, ne znaju kome da se jave i ne znaju šta je to što bi oni možda žele da rade. E sad, kad se takvi ljudi jave tebi, oni vide sad ti držiš predavanja, pričamo mnogo o tome, na koji način to radiš, to mi je mnogo interesantno. Oni se jave tebi, kako ti pristupaš tim ljudima koji možda nemaju ni ciljeve, ni viziju, ni možda nešto znaju, ali ne znaju ništa na dubljem nivou? Baš dobro pitanje. Da, većina ljudi nema ciljeve i viziju zato što prosto, sad ne znam kako ovo zvuči, ali prosto sistem obrazovanja počeo od vrtića koji smo pominjali neformalno dok smo se pripremali da započnemo snimanje. Osnovna škola, srednja škola, fakultet, znači ima tu ulogu. Da ti ne misliš o tome koja je tvoja svrha, koji su neki tvoji ciljevi u životu, nego da se uklapaš u neki kalup. I onda dođeš u kompaniju koja je investirala u dobar HR i onda tebe kvalitetan HR pita, ok, koja je neka tvoja vizija, gde vidiš tebe za 5 godina? I onda ljudi kreću da bukvalno se izruguju, ne znam, bolji izraz sa tim pitanjem. Pa ja planiram bokse smešta, gde sebe vidim za 5 godina? Zapravo radi se o tome da kompanija ozbiljna jako dobro zna gde je za 5 godina. Ima jako dobro postavljeni cilj za 10 godina. Ako imamo trenutno otvorenu juniorsku poziciju u sektoru marketinga i ozbiljno radimo naš posao, mi tačno znamo da trenutno tražimo juniora koji je dobar u nečemu, ima svoju ekspertizu, on je određeni specialist, što bi se reklo moderno,
Ali nam je važno da ima liderske veštine, jer će naša kompanija da se razvije u tom smeru da će ta osoba za 3 godine da vodi 10 ljudi, a ne da bude operativac. Pa ko veli, pitate taj HR, kao imaš li ti neke ambicije vezano za liderstvo? Najidealniji odgovor na to pitanje je ja vodim tim, recimo, za 5 godina. Mm-hmm. Ili za 5 godina imam svoju kompaniju. Super, ovo ima preduzetnički mindset, to nam treba jer smo start-up, recimo, i tako dalje. Tako da, super imati postavljen cilj u životu, jer onda tebi dobar HR, čak i kada ti je cilj da radiš za drugog, a ne sad neka nenormalno promovisanje preduzetništva, nije to za svakoga, pričat ćemo i o tome. Tebi će taj čarka odigrati ulogu biznis kouča koji će ti pomoći da shvatiš da to okruženje nije za tebe. Neće tebe odbiti za posao, nego će ti neko koga je kompanija platila da s tobom radi intervju pomoći da shvatiš da taj posao možda nije za tebe. Mislim da ljudi odbijanice ne shvataju na taj način. Ako odbijanica dolazi od iskusnog HR-a koji je verovatno školovan i za kouča i da radi intervju na bazi kompetencije i tako dalje, odbijanje se svodi na to. Tvoji ciljevi nisu u skladu s našim ciljevima, ali možemo možda negde da te preporučimo. Ono što je fascinantno je to što 70-80% ljudi koji uživaju u našim podcastima još nisu deo naše YouTube zajednice. Ako trenutno uživaš u ovoj epizodi, prepoznaješ vrednost u našim videima, molim te da se pretplatiš, što nam omogućuje da dovodimo fantastične goste, a uzvrat ću ti uslugu kvalitetnim i inspirativnim sadržajem. Molim vas, kliknite na dugme subscribe ili pretplati se, puno nam znači. Kako neko može da sazna preko njih da nije možda za preduzetnika? Kako se to primećuje? Kako se to vidi? Fokusiranost na sopstvene ciljeve je sposobnost da se postavi cilj. Banalizovat ću gomilu teorije na tu temu od Drugog svjetskog rata na ovamo. Znači 2% ljudi na planeti ima kapacitet da postavi ciljeve i da fokusirano ide ka njima. Ti si među tim ljudima. A ostalih 98% ljudi, ne znam kako ovo zvuči, ali radi za njih. Mhm. I to je to. Potrebno mi je neko da im dođe i da im kaže uradi to i to, da bi dobio to i to. Kao u osnovnoj školi, vrtiću, srednjoj školi i na faksu. Znači nije baš onako kako se predstavlja da svako može da bude preduzetnik ili svako može da ima svoj biznis. To nije baš tako. Može, postoji mogućnosti za to. Super potpitanje. Postoji u teoriji o različitim mekim veštinama. Mi se mnogo gađamo sa tim terminom meke veštine, kao komunikativnost, liderstvo i ostalo. Dok se mi, što bi se reklo plebs, dok se plebs gađa sa time, znači postoje korporacije koje su uložile milione evra u različite istraživanja kako bi nastale ozbiljne metodologije, školovala sam se u tim kućama, koje mere, pazi sad ovo, prirodni potencijal neke osobe da razvije veštinu, a u isto vrijeme i koliko je tu veštinu razvila određena osoba. Tako da i jedan preduzetnik može u ozbiljnoj firmi koja radi takve testove da se javi ili neko ko želi da se bavi preduzetništvom i da kaže je, ajde proveri te meke veštine koje se tiču preduzetništva, recimo fokusiranost na cilj, umetnost delegiranja i slično, umetnost organizovanja, ajde da vi meni izmerite koji je moj uopšte prirodni potencijal za to i dokle sam ja to razvio u ovom momentu. Ako imamo prirodni potencijal da razvijemo određenu veštinu, onda ima smisla ići na trening da je razvijamo. Ako idemo na trening a nemamo prirodni potencijal, onda završavamo onako kao onaj dobra metafora koju često koristim na sastancima u kompanijama je čovek sa kreditom za stan i 3 dece kojim radimo testiranje da vidimo da li je on, a čini se da jeste, najbolji mogući kandidat da postane direktor prodaje u kompaniju u kojoj je menadžer prodaje. Mi uradimo testiranje. Kolege koje su odgovorne za to, ja se ne bavim time. Treba okupiti prave ljude oko sebe i delegirati i raspoređivati projekte. Dakle, izađe, često se to dešava, rezultat takav da osoba, recimo na nekoj skali od 1 do 5, ima prirodni potencijal za, recimo, uveravanje ljudi, za delegiranje 2, a trenutno je taj potencijal razvijen na 4 ili na 5. Šta se dešava? Kao sa mišićima, ti to možeš kao trener sigurno da nađeš neku metaforu. Naravno. Osoba je pred burnoutom. Tako je. I umjesto da je promovišemo, ako ćemo da usvojimo taj američki izraz, mi zapravo treba tu osobu da pošaljemo na neki odmor, da joj dodelimo kouča, terapeuta,
kompanija možda čak i neki retreat za nju da finansira i onda nakon toga kada se vrati da tu osobu stavimo na onu poziciju za koju ona jeste, jer je u tom testiranju isplivalo i ono što jeste. Tako ljudi oboljevaju, a od skoro je, hvala Bogu, podržavaju nas na neki način, se i pravila Svjetske zdravstvene organizacije uklapaju sa pravilima HR-a. Burnout i izgaranje na poslu je prosto bolest koja ima svoju šifru na ime koje se otvara bolovanje. Takva osoba, dakle, otvara bolovanje. A ko finansira to bolovanje i kako izgleda, zavisi od toga u kojoj kompaniji radiš. Jasno, divno. Mnogo mi se sviđa ovo što si rekla. Sada recimo ti kada odeš u neku, neko te zaposlio dolazi do poboljšavanja, tačnije to im je cilj, želi da poboljšaju svoju prodaju. Meni zovu tebe. Ono što je meni interesantno da je tvoj pristup, da nove kompanije na Balkanu pre svega nisu još uvek, ali vidim da to napreduje na tom nivou. Na tom nivou, šta zapravo treba da se radi u firmi? Ti si meni jednom rekla, mene zovu da ja njima poboljšam prodaju, ali ja radim neke druge stvari. Da. Aj malo da pričamo o tome, to mi je baš interesantno da kažemo ljudima šta je zapravo tvoja, šta ti najviše voliš da radiš i šta je ono što najviše koristi ljudima da zapravo budu bolji. Da li je to prodaj, da li je to nešto drugo? Prvi korak koji radim je stari, dobro poznati, već izrugivani consulting. Toliko je ta reč ofucana, ali zapravo je consulting stvar koja se radi, jer onog momenta kad meni pošalju upit za trening prodaje i ja im kažem da je prvi korak da ja dođem, da upoznam tim, ljude, da sa menadžerom prodaje moram da imam sastanak sa direktorom HR-a i ako je slučajno direktor HR-a postavljen radi forme, a on se ne pita za budžet, nego tamo neko drugi CFO ili CEO, osoba koji je generalni direktor ili direktor financije, da i oni treba da budu tu. I onda njih u skladu sa budžetom radimo određene stvari. Znači, kada je u pitanju srpska firma koja još uvijek ne razume koliko je značajno potrošiti 200 eura na jedan test za jednu osobu, srpski gazda se tek probudio i video da taj consulting, ti treninzi i coaching nisu baš prosipanje, nisu baš prodaja magle, onda sam ja ta koja radi intervju. E, kao coachu mi je to jako zgodno, jer na obuci za profesionalnog coacha ti naučiš kako da postavljaš dobra pitanja, tako da ti ljudi daju odgovore, pa mi zajedno dolazimo do jako moćnih spoznaja čiji rezultat bude da neko od njih dobije preporuku da ode na, od mene, dobije preporuku da ode na grupnu psihoterapiju na porodične konstelacije, da reši neke svoje izazove koje ima, ono, prepoznam u tom nekom genetskom polju, neko drugi dobije preporuku, pošto je vernik, da ide na terapiju sa gestalt terapeutom, neko treći ima takvu ličnost da mu preporučim da se recimo konsultuje sa nekim ko koristi recimo rept terapiju i tako dalje, znači te neke, toliko je različitih alata i onda su ljudi nakon toga, ako već nisu odmah, spremni da mi se fokusiramo na budućnost i na ciljeve, prodaje, postavljanje ciljeva. E, a prosječan srpski privatnik, njemu nekako slože se kockice, on ima sreće i nastavlja da se kotrlja kao hrčak u točku. Ja zapravo šta najviše volim od perioda korone na ovamo, u koroni su korporacije zamrzli budžet za razvoj. I 15. marta, kada su mediji objavili, kada je predsjednik izašao i rekao sve staje, 15. marta 2020. u Srbiji, meni su sutradan samo stigli mailovi, Milice, otkazujemo li vaš govor na našoj konferenciji, Milice, otkazujemo team building, Milice, otkazujemo trening, sad to nije bezbedno. Jedan po jedan event događa iz mog kalendara se briše i ja se osjećam kao ljudi koji su dobili otkaz. Da, tako. A u tom momentu zove drugar koji ima drugara, koji ima firmu i koji nema budžet za razvoj, koji je zamrzao zato što je tako odlučio CEO iz Švedske. Nego čovjek ima problem. On će auto iz garaže koji mu je višak da proda, da plati konsultanta, jasne, da reši problem. I ja od tada igram ulogu nekog, osjećam se ko Robin Hood, kada trikovima koje znaju korporacije i zahvaljujući kojima su korporacije uspešne, podučavam te, ja sa milošću to govorim, srpske gazde i srpske gazdarice. Mm-hmm. Oni su moji ključni klijenti posljednje 2-3 godine. Ljudi koji imaju negdje do 50-60 zaposlenih, od 5 pa do 50. I oni koji prepoznaju da im treba pomoć i zovu u pomoć, to su heroji, to su hrabri ljudi, to su ljudi na kojima počiva zapravo privreda ove zemlje i baš se osjećam onako najsnažnije kada njih naučim svim tim trikovima, pa krenemo od
prosleđivanja na terapiju, jer hvala Bogu 20 godina rada na sebi, pa poznajem dosta tih terapeuta i mogu da preporučam i da prepoznam šta kome treba. Da, profesionalni coach, čak i kome nije niša biznis, on je nešto poput lekara opšte prakse koji ti napiše uput za kod koga ćeš da ideš. Naročito ako je i sam radio na sebi pa je svašta nešto probao. Ove, i onda mi zajedno radimo neke sjajne stvari, neke sjajne projekte koji se uglavnom svode na, na osvješćivanje svrhe, vizije i misije tog biznisa, povezivanjem pre svega vlasnika biznisa sa tom svrhom, misijom i vizijom, osvješćivanjem da je svoje lične vrednosti implementirao u vrednosti firme, čak i kad vrednosti nisu uravnjene i okačene na zidu kao što je to u korporacijama. Posle mene često upada marketar koji sve to lepo dizajnira, pa da i brand diše tu priču koja zapravo dolazi od vlasnika i od tima, a onda na kraju čak dolaze i oni outdoor marketari koji kače sve to, dizajniraju i lepe po, po poslovnom prostoru i oni koji sajt redizajniraju u skladu s time. Zapravo kad se dobije biznis ideja ili kada želiš da središ biznis, prva osoba koju treba da zoveš je biznis coach sa kojim definišeš misiju, viziju, svrhu i ciljeve. Ljudi zovu drugara koji radi marketing ili zeta koji pravi sajtove. Njih zoveš posle. Njih zoveš posle kad završiš to. Tako je. Divno si ovo rekla i povezala, baš mi se sviđa posebno ovaj deo kada si rekla da, da se prvo zove business coach. Mislim da zbog mnoštva, sad gledam, internet je prepun raznih coacha i svega i ljudi nekako imaju, lako nam je da dođemo da kažemo ma ovo je prodavač magle. To je prvo što ljudima padne na pamet i mislim da to je iz nekog straha isto da se suočimo sa stvarima na kojima treba da radimo. Meni to nekako prvo to dođe na pamet zato što mi znamo kada bi nekog pozvali, mi znamo da, da moramo da radimo na nečemu. Neki ljudi nisu spremni na to. Zato mi se sviđa ovo što si rekla, hrabrost. Ljudi koji pozovu na pomoć, pogotovo kada je u pitanju Balkan, to je velika hrabrost, je li tako? Naravno. Da, slažem se. Rekla si, citirat ću te, negdje sam zapisao. Rekla si, žene koje ulažu u sebe su žene koje menjuju svet, a kreću od svog posla. Ja imam čast da njih treniram. Da. Aj malo pričamo o tome. Da li ti sve više vidiš žene koje rade na sebi ili si ti mnogo radila na sebi pa ih onda vidiš, što se meni desilo? Ja sad mislim, ja ne znam da li ja sad više upoznam ove ljude jer ja zovem takve ljude pa sam ja, pa ja postajem takav, ili ja sam kad bi me neko pitao bi rekao sve više ljudi se budi. Jeste, potpisaš. Da li ti to, da li da isto to misliš i da li misliš da se žene sve više bude i žele da budu samostalne? Žene se uveliko bude, muškarci su ti koji su počeli da se bude. Mislim, bravo. Sedimo ovde, ja sam tvoj coach, hej. Da. U različitim programima si razvoja i tako dalje, radiš sa dosta ljudi, video si da si u nekim od njih jedini muškarac, razgovarali smo o tome na našim sesijama. Zbog toga što radimo i toliko vremena provodimo na poslu, najveći deo budnog vremena, zato se mi prvo zbog posla javimo nekome, ali onda treba coach da prepozna da osoba možda ima i neke druge izazove i još negde da radi na sebi. Ja ljude lako pozovem u to zato što i sama nemam problem da podelim svoju ranjivost i da pričam o svojim izazovima i o terapeutima s kojima ja radim i o svim oblicima podrške koje imam. Znači, ono, ne samo izabrani lekar, zapravo i nemam izabranog lekara u domu zdravlja, ne znam da mi je karton, ali ono, imam homeopatu, imam psihoterapeuta, idem na porodične konstelacije, dugo nisam bila, vreme za naredne. Ne mogu više da pobrojim koliko je tu različitih ljudi. Jogina koja i holistički terapeut koji čuva moje dete, brine i o mom mentalnom zdravlju. Dadilja je jedna jako, jako važna osoba u porodici. Znači da kad porodica nije kompletna, ja živim sama sa čerkom koja nema ni pune 2 godine. I to je cela jedna svita ljudi koju mi trebamo sebi da damo dozvolu da pozovemo u pomoć, jer moja mama nije imala svu toliku pomoć. Igrom slučaja čak imala dadilju kad sam ja bila novorođenča, ali bukvalno igrom slučaja. Moje pretkinje iza mame apsolutno nisu to radile, ali volim da kažem da nije moja baba živjela kako je živjela da ja ne bih imala dadilju i da ne bih imala kada ručam, nego da bih ja živjela kao kraljica. Bravo. Ona se borila i ja se borim na drugi način. E, a ovo što si rekao, da li nam se čini ili ne, mislim dokle god imamo internet da nam se čini da se ljudi bude. Jer šta je tu starije, to je čuvena priča kokoške ili jaje ili kvaka 22, jel tako? Znači, možemo sad da upadnemo u celu jednu zečiju rupu i da po njoj plivamo, ali složit ćemo se ti i ja, dokle god koristimo Google kao pretraživač,
dokle god imamo društvene mreže, mi živimo u nekoj našoj gajbici i moj news feed je fenomenalan. Jedva se odvojim od njega, podsjete me tamo oni tajmer, ide vreme da se skinem. To su sve ljudi koji rade na sebi, koji me inspirišu i koji me pokreću. A postoje ljudi kojima slučajno, ja koja svako malo kaže, molim vas, otpratite me ako vas ovo ne zanima. Ja svojih klijenta imam, ljudi dolaze preko preporuka. Ne treba meni Instagram, recimo, kao nekakav kanal. I onda svako malo tamo zamolim za otprat. Ali često nešto moje postane viralno, igrom slučaja. I onda ja osvestim gde mi zapravo živimo. Kad sam objavila oglas za dadilju. To je zanimljiva priča o HR-u i o selekciji. Zato što kada ima hrabrost i klijent, ne postoji granica kakvu osobu on može da privuče. Nego često u tom snimanju oglasa, pripremi oglasa, radim taj najmoderniji svetski employer branding za svoje klijente, ljudi nekako i nemaju hrabrost da se pokažu. A to pokazivanje šta stvarno hoćeš i očekuješ da ti se neko javi, zapravo čini taj oglas viralnim. Tu već ulazimo u one stvari koje spadaju u digitalni marketing i koje čak nisu povezane sa psihologijom, nego sa pukim matematičkim algoritmom. Iza kog uvek, naravno, stoji psihologija. Moj oglas za Dalil ima 500.000 pregleda na Instagramu i pored komentara podrške, ljudi koji isto ko ti i ja živimo u tim našim gajbicama, svi radimo na sebi i slično, oni otišu malo dalje i onda su to komentari. Jel ti nisi čula za jaslice, a mogla bi da radiš od kuće? Pa da ljudi misle da je okej upaliti televizor detetu, televizor je najjeftinija dadilja, jel tako? I gomila nekakvih komentara koji me svako malo podsete i osveste gdje mi zapravo živimo. I ovdje ima još toliko posla da neka su i lažni i fejki i ne znam nija kakvi prodavci magle, samo nek se ljudi bave razvojem i nek pričaju da je dobro baviti se sobom. I koučevi, i terapeuti, i hileri raznih vrsta. Ma čovjek sa kritičkim mišljenjem, a to je jako važno, će uvijek da zna da razvije i žito od kukolja. Nemam ja što da pričam i da se prodajem pun kalendar od preporuka. Mislim, o čemu pričamo, jel tako? Eto. Divno, bravo. Rekla si da je tvoja neka inspiracija i motivacija bila u tom periodu da tvoji roditelji nisu uradili ono što si ti očekivala od njih i neki život koji si ti očekivala. Da li pored toga imaš još neku inspiraciju koja, naravno, pored sada znamo već koga, da li imaš još neku inspiraciju da je to, jer ja vidim veliku strast u tebi koja mi je interesantna i pričao bih malo o tome. Sjajno. Bože, koliko si ti dobar coach, koliko da čekam da svoju edukaciju još usavršiš i okončaš, bit će to genijalno. Uvek sam pronalazila te svetleće ljude oko sebe i tražila u njima svoje uzore i baš ću rado i da kažem čak i ko su ti ljudi i tako dalje, volim to sve da podijelim. Dobila sam relativno skoro potvrdu da imam njuh za to. Eto, pored toliko silnih različitih alata za rad sa ljudima i slično, tek skoro sam se upoznala sa tim human designom, ne znam da li si čuo za njega, jedna genijalna doktorka mi je radila tumačenje. Ona je doktor medicine sa specijalizacijom psihoterapije i psihosomatike, koja voli human design i astrologiju. Zamisli kad ti osoba s takvom biografijom malo gleda u zvezde i na uticaj toga kad si rođen. Doktorka Zorana, evo pomenuću je, doktorka Zorana Pravdić. Tumači ona i kaže, imaš karakteristiku da prepoznaš koja je vrednost ljudi. Tebi bukvalno treba ljudi da dolaze na sesiju i im kažeš koliko treba da naplaćuju svoje usluge. I ja kad sam to čula... Divno, to je dobro, to je baš dobro. Sad to je meni ja baš dobar savjet za budućnost, da. Od nekoga kome sam također ja business coach, mislim... Kakve koincidencije, ali zapravo kad pogledam u prošlost, osvestim da sam umela da prepoznam kao dete koje je bilo bolešljivo, a sad mi je jasno da je to sve bilo psihosomatski, da ja svog pedijatra mogu svašta nešto da pitam. I da kada mi je ta situacija netrpeljivosti i roditelje koji imaju svoje izazove, ali ne znam kome da se obrate, pa piju lekove za srce, jel tako? Kad mene se to počne da guši, kad ja osjetim depresivnost u kući i slično, da ja mogu svoju, recimo, doktorku opšte prakse u tom momentu, pedijatricu u domu zdravlja u Batajnici, gde sam živjela, da pitam, izvini, s kim ja mogu da popričam? Ja s 15 godina dobijem upit za Palmotićevu i fenomenalna dečja psihijatrica, doktorka Emina. Našla sam način da je nađem, ostvarit ću to ove godine, da se zahvalim. Utiče na mene, otvara mi univerzum.
Znači, bukvalno jedan potpuno novi univerzum u nekoliko sesija mi otvara. Sesije koje su uključivali i plakanje i bacanje po ordinaciji i svašta nešto. A ona te vraćala u prošlost ili kako su te u sesiji bile? Da, to je bila priča o prošlosti. Ma, znaš, kad ti neko postavi pametno pitanje o sadašnjosti i ti prvi put prevaljuš preko jezika i osjećaš siguran prostor. Mislim, to je prvi odlazak na terapiju. Nebitno da li sa 15 ili sa 40, izlazi svašta nešto. A bilo je materijala i sa 15 godina, nažalost. Ali dobro, birala sam taj put svaki za ovaj život, tako je. I, ovaj, i recimo ona otvara neke kanale tako da ja dalje mogu da prepoznam neke druge ljude. Onda ja u tom momentu, tu negde krećem i u srednju školu, formira se novo okruženje, nakon dve promenjene osnovne, formira se novo okruženje, upoznajem neku genijalnu, neke genijalne klince iz Zemuna i iz Novog Beograda, upoznajem drugaricu s kojom se i sada družim, pomenuću je Tamara Ćosić, ljudima poznata kao beauty blogerka, lepa svaki dan. I sad njena mama je također poznati business coach, Stella Karlić-Osić, i ljudi misle da je Stella Tamarina mama, nije Stella Tamarina mama, nego su Tamara uspešna preduzetnica i Marina uspešna glumica, zapravo Steline ćerke. To znamo mi koji smo kao deca išli u tu kuću. I sad ti zamisli, izlazim iz tog okruženja dvoje ljudi koji, znači, već ono 15 godina se nisu sabrali od izbjeglištva. Ja odlazim kod Emine u Palmotićevu, pa onda odlazim u Zemun kod Tamare, u njihov prelepi dom, gdje mene Stella pita: a znaš ti da možeš baš sve što poželiš? Ja kao, what? E, i onda su se dalje, znači, nizali i nizali neki divni ljudi za koje, kažem, čovjek bude otvoren zato što mu verovatno gori pod nogama ili negdje izgradi samopouzdanje. I kritičko mišljenje sam rano razvijela igrom slučaja. Nisam imala igračke da se igram igračkama, nego sam čitala knjige. Ja sam Draškovića noć zgrabila s 9 godina. Mislim, to nije baš ni normalno. Da, Karenjinu da. Također. Znači, to baš nije normalno. Postoji generacija devojaka 78. iz Aranđelovca koje danas prepričavaju kako sam ja njima, a one su 9 godina starije od mene, u vreme kad su čitale lektiru, pričala o čemu se radi zapravo u Karenjini. To nije normalno, ali je meni drago da sam izvukla najbolje iz toga danas. Bravo, bravo. Reci mi, kada pogledaš taj put ličnog razvoja koji traje blizu 20 godina, tako, kažeš, to je baš dugo brazo. Od buđenja. Zanima me, kad bi mogla da izabereš par stvari koje su ti onako ostavile utisak, znam da je sve ostavilo utisak na svoj način, ali ako možeš da se vratiš u sebe i da razmisliš šta je ono što, koja mnogo si pomoć imala od mnogo divnih ljudi, mnogo ih lepo pričaš, znači mnogo ih lepo predstavljaš svaka čast. Da li je nešto ostavilo onako utisak na tebe da kažeš, ovo je nešto što meni, što sada saznajem, a možda će mi mnogo značiti, ili ti je mnogo značilo, nevažno na koji način to možda objasniš, bilo bi lepo. Coaching. Kako dobro pitanje. Znači, ali neću da skrećem s teme i da tebi dajem feedback kako si coach. Bukvalno sam se prepustila, zamislila da smo na sesiji i odveo si me u trenutak pravi. Lepo si me odveo. Ovo je bio glas čarobnjaka, bravo. Ja, direktorka prodaje koja vodi tim od 2000 ljudi i moj menadžer Mirko Samrđić, koji u tom momentu je na obuci za profesionalnog kouča koju sam ja završila, koju ti pohađaš. I mi smo njegovi zamorčići, mi članovi njegovog tima. Mm-hmm. I onda se obaveštava o tome kako radi na sebi, kako uči neke genijalne alate za razvoj ljudi. I Mirko, koji mi objašnjava taj jedan preduslov na kome počiva coaching, a to je da bez obzira kakve traume i prošlosti, šta god ja imam iza sebe, ako sam u stanju da zamislim određeni cilj, da ga vizualiziram, da ja imam sve kapacitete da ga i ostvarim, znači to je taj jedan aksiom coachinga, da ako želim da mu se prepustim, da ćemo voditi razgovor o budućnosti, o postavljanju cilja i načina kako ću ga realizovati, i mi tada crtamo na vremenskoj liniji budućnost koju ja sada živim. Mnogo laganije nego pretresanje različitih trauma na terapiji, ali možda mi ne bi Mirko došao kao najlepši dezert nakon ručka, da nisam išla i na terapiju dugo pre toga. Mm-hmm. Znači, sve je pomalo važno. Taj coaching je mnogo zanimljiv. Hvala ti na savjetu da si zapravo ti meni predložila da ja završavam svoj coaching. Sada sam u procesu. Puno ti hvala. Mnogo mi je
interesantno bilo to što se oni skoncentriču samo na pozitivu. I na budućnost zapravo. Nije samo na pozitivu, zvučat ćemo fluffy. Da, kad znači na budućnost. Da, na da, budućnost, zar ne? Prisjeti yes. se. Znači šta verovatno su s tobom podijelili na onom prvom modulu, upravo, na prvoj obuci? Upravo. Ne možeš da pokvariš čoveka sve dok pričaš s njim o budućnosti. Da. I zato samo hrabro pričajte o budućnosti. Naravno ćemo gledati da bude afirmativna, pa ako je već i neuronauka i fizika dokazala, znači da to što možeš da zamisliš da će da se realizuje, znači mi sad kroz formule iz fizike to možemo da objasnimo, naravno da nećemo da vizualiziramo nekakve crne ishode, je li tako? Jasno. To bi bila anksioznost. I ako ne možemo nikako da idemo u budućnost, šta je tvoja odgovornost kao kouča, moja odgovornost kao kouča? Emili, vidi, bilo bi super da popričaš sa tim i tim terapeutom malo o tome, pa mi onda posle dođi kada očistiš to što imaš. To je zapravo glavna stvar. Ja sam recimo u treningu shvatio kad treniram ljude, mm-hmm. meni dođe čovjek i kaže ja želim da smršam 10 kilograma, to mi je ono što pre, imam to i to. I sad sve zavisi koliko neko ima svadbu ili ja odmah znam. Znači da sam najgori trener na svetu, ja ću im pomoći da smršim. Onda kažem super. O, mogu da mu naplatim koliko god. Ili znaš, ono, čuli su preporuke, onda sam ja kao najbolji coach uspio sam da on smrša do svadbe. Ali to je samo njegova neka motivacija koja u tom trenutku najveći životni događaj i svako će smršati. Ali meni je bilo zanimljivo da ja zađem malo u ljudsku psihu na dubljem nivou. Ja, kako sam počeo da radim na sebi posljednjih 10 godina, možda ajde, aktivno 6, 7, 8, ne znam, ja sam shvatio da je to samo neka prividna motivacija koja ono. I onda ja shvatim da ja zapravo nisam nikakav trener. I onda dođu ljudi i kažu ti si najbolji trener, ti si ovo, kako? Moj poster. Bukvalno. Da bih ja nakon, u posljednje 2-3 godine ono, lagano rekao ljudima kad me pitaju za koliko ću ja da uradim to i to, ja im kažem ne znam. I moj odgovor je uvek ne znam, jer jednostavno ja stvarno ne znam. Oni dođu na sat vremena kod mene i ja pojma nemam šta ću ja, da li ću uopšte uspjeti bilo kome da pomognem, ali sam shvatio da sam ja više terapeut, neko ko konsultant koji će nekom dati savjet kome da se javi, coach. Coach, vodiš ga do cilja. Tako je, sve dok nisam otišao na tu edukaciju coachinga, gde kroz postavljanje pitanja ja ću njima da stavim do znanja što oni treba da postanu da bi zapravo postigli svoj rezultat. Tako da, eto, ponovo ti hvala na tome što si mi predložila da to radim, jer mi je taj coaching mnogo pomogao i u svom poslu koji trenutno radim. Nije samo, znaš, ne samo ovaj... Apsolutno. Da. I ovo sada. Umjesto nema na čemu, reći ću proslediti dalje. Da. Moja uzrečica. Proslediti dalje da bi, zajedno, da bi si i ostali. Bravo, svakako. I znaš šta još? Šta sam sad osvestila? Dugo već pričam da sportisti bez coachinga kao tula, to je alat. Jeste. Znači, nije profesionalni coach, onaj koji razume kako pitanjem da otključa mozak. Ja to moja mama kaže kad je pitaju. Inženjer tehnologije, boomerka, pitaju čime se Milica bavi, kaže Milica otključava mozak ljudima. Znači to je njena perspektiva. Dakle, coach jeste, postavi dobro pitanje, otključa um i taj što hoće do svadbe da smrša 10 kilograma, šta on ima? On ima smart cilj, specifičan, merljiv, agilan, realan i sa definisanim rokom. Da. Jel tako? A on ima odgovor na najvažnije coaching pitanje. Zašto ti je to važno? Da. Negde moj žel vizualizira sebe zgodnog na fotografiji sa venčanja, verovatno. I on je sam sebe iskoučovao, ostalim ljudima treba pomoć da osveste zašto im je to važno ili će da shvate da im to nije važno. Što ono, svima nam je važno zdravlje, ali nisam sigurna ručam ja ću usput u nekom drive-thru, nekom meku i tako dalje. Ok, kako živiš? To što ti je zdravlje važno. Tako da sam uverena da ćeš ti u budućnosti sa tim svojim pristupom zapravo pomoći trenerima da osveste kako da budu bolji koučevi. Ne moraju svi na sertifikaciju, ali što ne bi ti napravio edukaciju za njih? Bravo. Pomenut ću situaciju kad sam te pozvao. Javio sam se ja Milici i sećam se prva nedelja. Sećaš jeste, toga? To je bila prva ili druga sesija. Da, prva ili druga sesija i ja sam tog trenutka shvatio da ja želim da koučima držim neku edukaciju. Trenerima, ne koučima, trenerima fitnessa, koji su personalni treneri, uspešni personalni treneri u Njujorku. I ja sad ovako, dobro, držat ću edukaciju i ti mi kažeš, samo im postavlja pitanja.
I kad si mi rekao sam mi postavljao pitanje, ja sam onako stao i nisam znao gdje sam, u smislu kao kako da im postavljam pitanje. Ja sam, prvo mi je palo na pamet koju ću prezentaciju raditi, kako da napravim ovaj, da to sve to izgleda fenomenalno, moj perfekcionizam se javio da to bude, kupio sam onaj najbolji, kako se zove, project, onaj što, projektor, nebitno, koji stvara sliku. To je bilo nevjerojatno iskustvo. I ti meni kažeš, dobro, samo postavljaj pitanje ljudima. Evo, daću ti određena pitanja, postavim ovo pitanje i vidjet ćeš koliko će biti, koliko će interakcije da se javi, koliko će ljudi da budu prisutni umjesto da budu na telefonu. I eto, ja poslušao Milicu i evo sam da kažem ljudima šta se desilo. Prvo sam izašao sa tim spremnim pitanjem što je vrlo jednostavno i lako. To je, tu se moja trema sklonila po stranu. Mislim, imao sam naravno trema jer je bio prvi događaj kad sam to radio. Ali jednostavno kad ljudima postavljaš pitanja, onda oni počnu da razmišljaju, telefoni su sa strane, nemaju vremena za to. I divno je taj pristup postavljanja pitanja da ljudi shvate zapravo šta im je potrebno i šta voli ili šta ne voli u svom poslu i zašto je to tako, je zapravo bilo fenomenalno. Tako da eto, ja ću ceo ovaj podcast da se zahvaljujem, bukvalno tako ispada, ali ja sam htio da podajem. Možemo da popričamo malo o tome zašto je to tako. Da, može. Možemo, taj malo neuroscience koji stoji iza toga. Ajde. Dakle, dok se mi tu borimo svi za nekakvu pažnju, evo ti nameci da ljudi pogledaju ovu epizodu i tako dalje, pa ćemo promovisati ovu našu epizodu. Jesmo mi prodavci ovdje, sami reći. Naravno, prodavci buđenja, prodavci širenja svesti. Antoni de Melo nije među živima, ali mi možemo da nastavimo dalje njegovu misiju. Šta prodajemo sve danas, kažem? Prodajemo kritičko mišljenje, svest, širenje svesti, buđenje, osvješćivanje u kakvom svetu živimo i nekakve činjenice. Pošto je činjenice najlakše prodati, tako funkcioniše ceo svet u kome mi živimo, tako nas manipulišu od jaslica. Evo ovako, znači 2020. rađeno neko posljednje veliko istraživanje kakva je naša pažnja. Umeđu vremenu je mnogo, mnogo skraćena sa kratkim formama, sa short videima. TikTok se pojavio i ja ne znam da kažem u ovom trenutku kolika je pažnja Homo sapiens, ali 2020. je bila 6,25 sekundi, tako nešto. MacLab institut. No, smanjila se sigurno. Ja mislim da se prepolovilo to. 100%. Da, jer je 2012. bilo nešto 12 sekundi. Mislim da taj trend ide ovako nekako. Da, da. Tako da, znači, ako mi komuniciramo s ljudima, čiji mozak non-stop hoće dopamin, nešto da scrolluje, još nešto da uzme, da dobije, i mi sa njima kao nešto da pričamo. Pa ko ti da budeš? Ja se šalim, ko ću da budem u mojoj viziji, ja sam lepa brena ličnog razvoja. Znači, osim ako nisam lepa brena ličnog razvoja, ali i na breninim koncertima ljudi uzimaju telefon. Ja, znači, šta treba? Ne da držim mikrofon i da nešto pričam. Ljudi uveliko scrolluju svoj telefon dok slušaju tebe i mene sada. Ja zapravo treba da postavljam pitanja. Ljudi samo hoće da budu pitani i da budu saslušani. Ja uživam sada. Rekla sam ti, imala sam sinoć egzistencijalnu krizu 1. januara koju većina normalnih ljudi ima i baš mi je okej da to podelim. Znaš, kao sve, neka očekivanja da će nešto da se desi s onim vatrom, eto, mislim, ništa se nije desilo. Jest. Opet sve na meni, opet 1. januar. I onda mala egzistencijalna kriza i onda nekako jutros u svemu tome promišljaš, razmišljaš i ja razmišljam, Bože, meni je dan treba da bude za psihoterapiju. A ne, idem da snimam podcast sa Aleksandrom, baš nije energija u kojoj treba da budem tamo. Mi kažem, čekaj, zapravo treba da ideš tamo, prvo tebi će prijati, jer svi što žele, sve što žele svi, pa i ti da budu pitani, evo mene ovde na terapiji, pod naslov. Kako si došla tako, kad si mi to rekla pre, evo je Milica ovo rekla i pre emisije, dobio sam još veću motivaciju da ti postavljam pitanja, zato što znam da kroz tu ulogu kouča ili nebitno kako se ja nazvao ovde, uopšte nije važno, znam da mogu, ako ti pružim iskrenu energiju, a znam koju energiju ti imaš, da ćemo kreirati energiju u ovoj divnoj sobi koja evo, osjećaš je, da? Osjećam, to je fizika, to neko može, Tesla da je živ, mogao bi da spusti na papir da objasni formulu. Po ne znam koji put sam dokazao sebi da je uživo ovako sa tom energijom. Snimanje podcasta pre svega mnogo, mnogo interesantno jer se ta energija stvori i to je savršeno. Rekla si jednom prilikom, negde sam pročitao da li na tvom Instagramu ili u opisu ili tamo u onom delu ko sam svašta ja. Svašta tamo ima. Ima svašta, ali meni je bilo skroz interesantno. Da recimo, rekla si u smislu kao nema mesta za kukanje.
ja sam jadan doktor, jadan terapeut, jadan ovaj, jadan onaj. Mm-hmm. Taj deo mi se mnogo svideo. Na koji način, kada si sa ljudima, naravno nećemo mi, ne radi niko, ne pristupa tom negativnom delu, ali kako ti pristupaš tim ljudima? Vidio sam da imaš neku organizaciju sa hranom, sa ovim, sa ovim. Hajde pričamo malo o tome, to mi baš da sam. Kada su i ti neki događaj tako i je, tako nešto, tako da. Je. E pa možemo slobodno reći, nema mesta za kukanje, da je prosto i moja ogromna lekcija. Znači, imam i ja tu karakteristiku da upadnem u fazu žrtve i osobe koja se samo sažaljeva. I oni koji rade sa mnom na mom ličnom razvoju, najveća tema je kako ja što pre da prepoznam da sam skrenula u to slepo crevo i da se što pre odatle vratim kući, ja. Da se vratim na pravac. Znači, to je prva stvar, ali volim da nekad banalizujem stvari i da pričam o svemu tome kao, pa mu to dođe negde na dnu, one Maslowljive piramide potreba. To nešto, ok, nije na dnu je sama egzistencija, ali već negde gore. Šta nam treba? Da smo viđeni, da smo prepoznati. Ajmo da pričamo kao ovi roditelji. Imaš, ja imam todlera, mališana, ti imaš mališana i drugo dete na putu. Pozdrav za Maju. Ovako, no. Ovim putem i za bebu. Ove, i šta je ona potreba? Bliskost, jel te, u onom prvom periodu. Kad izađe iz one opne gde je bilo zaštićeno pod mojim srcem, znači šta mu treba? Treba mu neka bliskost. Znači ta bliskost i ta... To namirenje ključnih stvari stoji u samom dnu te Maslowljive piramide, tako da zajedno sa hranom, krovom nad glavom i slično. Jasne. Pa onda volim kad je u mojoj režiji organizacija, nebitno da li pravim proslavu firme, kao što sam je pravila prošlog vikenda, novogodišnju, ili držim trening i edukaciju, da ljudima tu bude taj toplo, udobno, onaj kozi izraz koji koriste Ameri za to. I onda stvarno tu obavezno bude i neka lepa hrana i svašta nešto. Retreat sam poželela, da odim na nekakav retreat, to sam poželela. Znači, dok sam bila na moru s detetom mjesec dana, ja sam poželela kakav retreat želim kad se vratim. Jer ja na moru nisam na odmoru sa toddlerom. Ja razvijam njenu ličnost i njene fizičke sposobnosti, da. Mjesec dana smo same u kampu. Ja sam trener, meni posle toga treba odmor. I ja maštam na kakav ću ja retreat posle toga i vidim da takav retreat ne postoji, ja ga napravim. Okupim drugaricu koja radi catering, drugaricu koja je savjetnica za ishranu, joginu, naravno Oliverina Dadilja koja je jogina i holistički terapeut, nam je tamo držala jogu i slične prakse koje dolaze s istoka. Nisam ja to izmislila i dalje samo učim od najboljih. Da li je Calm najkorišćenija aplikacija u Apple Store-u? Ti mi reci, ti si Apple user, ja sam pa Android. Da. E. Dakle, najskidanija, najkorišćenija. Znači, ako je Wall Street zamenio kokain koji je godinama bio popularan kao njihovo ključno gorivo za jogu i za vežbe disanja, pa znači meni treba retreat sa jogom, vežbama disanja i ajmo i nekim biznis veštinama. Pa sam to pretvorila zapravo u retreat da sam ja malo veštinu organizacije upravljanja sobom u vremenu držala preduzetnicima koji su se prijavili, a ja uživala svo ostalo vreme. Dete bilo sa tatom i svi smo bili srećni. Tako da sve to što mi ne dajemo sebi pravo i dozvolu da uradimo, pa umjesto toga damo sebi dozvolu da odemo, ne znam, pod nož i svašta nešto, da samo šminku popravljamo. E, sve to je po meni dno Maslowljive piramide potreba za ljude u 2023. godini. Mi smo prva generacija koja nešto hoće sama da gaji decu. Mi smo prvi koji vidimo kako je bez trajbara i za child. Bravo. Podsjetila si me sada kad sam krenuo ovaj podcast. Najveće pitanje sam dobio od ljudi, pa kako ti zarađuješ kad je u pitanju podcast? A ja nešto počeo da se razmišljam, nisam do tada toliko razmišljao o tome, jer razmišljam, majko moja, koliko ja zapravo gubim finansijski što se tiče ovoga, to je nevjerovatno. Misliš, investiraš. Da, investiraš. A onda sam rekao sebi, slušaj ovako, pokušat ću ljudima da objasnim malo drugačije. I ima kažem, pa ovako, ne gubim ništa. I oni kažu, ako ne gubiš ništa, kažem, pa eto tako. Pa koliko te košta jedna epizoda? Kažem, pa ne znam, zavisi da li u Beogradu ili je u Njurku. Može biti skuplja mnogo tamo. Ali zapravo ja investiram u sebe. I onda me ljudi pitaju kako. Ja kažem, pa eto tako, napravio sam sistem koji meni odgovara. Znači, zapravo ovaj podcast je moj lični razvoj. I onda ljudi ne shvataju da sam ja iskren sada.
Kad si ovo rekla vezano za tvoj retreat, da si organizovala te ljude kojima kao nešto, kojima pomažeš, naravno što se tiče svih ostalih stvari, ja sam rekao ja pomažem sebi sada. Pre svega sebi, a da bi kada pomažem sebi, ja ću samo snimati to kako ja pomažem sebi i pomažem ovim ljudima koji nas gledaju. Koji investiraju vreme. Tako je, zato što jednostavno mislim da je ovo bogatstvo. Ja dovodim ljude koji su moji coachi, koji su zapravo, kojima se ja divim i koji zapravo pomažu drugim ljudima, da mi pričamo, osvešćujemo ove ljude, ja rastem iz ovoga. I sad pazi, ako se nešto desi, desilo se, ako se ne desi, super, ja znam da je ovo ono gde ja rastem. I bravo, to je meni sve, bukvalno. Evo sad stvarno ti najiskrenije kažem. Tako da kažem ljudima čisto da znaju kako mi zarađujemo, ne zarađujemo, sponzore nemamo, ja sam svoj sponzor, ali eto, bravo, ja ulažem u sebe kroz divno ovo, kroz ovaj divan trenutak i ovu energiju koju ja sada trenutno osjećam. Savršeno si ovo rekla, hvala ti što si ovo podelila, zato što si mi dala inspiraciju da ja podelim svoju priču, nije mi palo na pamet pre toga. Kada kažeš, recimo taj retreat, ajde nam kaži jedan dan, šta se tu dešava? Aha, vidiš, zanimljivo. Recimo, retreat koji sam ja pravila prema, apsolutno sebično prema svojim potrebama, pa podelila da se prijavi koje želi da dođe, je uključivao rano buđenje, zdravu hranu, vežbanje joge, ne, joga je bila na prazan stomak. Pa posle toga zdrava hrana, ali jako ukusna zdrava hrana. Ja sam ozbiljan gurman, ljudi misle da se hraniti zdravo znači odricati se, ne znam nije čega. Či ja sam dalmatinka, ja sam gurman, ali to sve može da se spremi da bude zdravo i da se uživa u ukusima, da bude eksplozija ukusa. Gde ste rođene? U Kninu. Bravo. U Kninu, u Dalmaciji, Olično. Da. Moje dve godine života tamo su bile u Drnišu. To je jedan lep mali grad, Meštrović isto, iz istog kraja, porodična mesto gde su moji preci, gde su njegovi preci, to je sve tu, blizu. To je sve jedno veliko selo, što bi se reklo, u Dalmaciji. Tako da je recimo to zanimljivo nakon joge i to su već klasični retriti, ali onda ja uletim sa držanjem radionice gde objasnim ljudima da ako nemaš Google kalendar, kupi se. Kupi prnje. Kako je to organizacija? Yes. Preduzetništvo, bilo je namenjeno preduzetnicima bez ubacivanja obaveza koje si rešio ćeš danas da završiš u kalendar. Mislim, vreme je relativno ovo, ono možemo mi sad idemo u te filozofije, apsolutno, ali izvini, molim te, ja imam sat na ruci, dan ima 24 časa i ako hoću nešto da se dogodi do kraja meseca, imam 2 sata posla oko toga, kad su ta 2 sata u mom kalendaru? Ću ja da ih isprolongiram? Jasno. Ovo je sad pitanje ličnih granica, ljudi moraju da idu na terapiju da bi imali kapacitet da se usele u Google kalendar. Ja sam Odolija Slobodnjak, mene dok je prvi coach Mirko Samardžić, koji je bio ulozi menadžera u kompaniji, a igrao je tako što je bio moj coach, dok me uselio u kalendar i još da ga šerujem sa njim, da on vidi sve tamo. Ja u to vrijeme devojka izlazim, on vidi i sastanke i treninge, edukacije koje držim za svoje članove tima i moje dejtove, sve on vidi tamo. Znači, trebalo je vremena, ali kada smo to savladali, onda je postati nebo granica. Posle takve radionice, znaš što je bilo u agendi? Dolce far niente. 3 sata ble kraj bazena. Zato što sam sa 17 godina radila kao hostesa na bootcampovima, team buildingsima i tako dalje za zaposlene u korporacijama. Ja sam iz perspektive malog vanzemaljca, iz perspektive kamere, iz perspektive koju ima Aleksandar koji nas snima, posmatrala sve šta se zbiva. I bilo u fazonu, ja hoću da budem ona što im tamo priča, ono. A u tom momentu sam hostesa za 1000 dinara dnevnicu, na primjer. I ja već vizualiziram gde ću ja da idem dalje i gledam prednosti i mane. Ja gledam one ljude izmorene dok im se organizuje jedna, druga, treća stvar na kraju fešta, žurka, koja završava u 3 ujutru sa gomilom alkohola, a predavanja nastavljaju 9 ujutru sutradan. Ja kad organizujem retreat, to je Dolce far niente, ali kad smo kod retreata, meni mnogo zabavnije da spomenem ono vedrenje koje organizuje već nekoliko godina. Da. Tako da, eto, ako si planirao, bi pa možemo i sledeće, mislim da se baš lepo nadovezujemo na to. Sada, to je pravi vedrenje, retreat. Vedrenje je tvoja strast. Yes. I ti si i to ubacila, ili tako? Yes. Ajde malo da pričamo sad na tu temu. Šta se tu radi, šta je tu tvoj plan, šta je tu tvoj cilj i kako to organizuješ? Jedrenje je nešto genijalno. Jedrenje je zapravo po meni jako dobar alat za lični razvoj.
Jedrenje je u isto vreme najluksuzniji i najmanje komforan oblik letovanja. Ti kad si na jedrilici, ti zapravo ti imaš komfor jednog kampera, da se ne lažemo. Znači, komfor kao na kampovanju, ali si u dodiru sa prirodom na način na koji inače nisi. I znaš, ono, nema momenta kao vratio si se sa plaže i znam još ležaljku, ti si tu na tom brodu, uskačeš kad ti se uskače, jer si vjerojatno u nekoj uvali ili na otvoreno moru, ne ideš na popularne plaže, znaš, ono, kad smo jedrili, kad sam jedrila prvi put, znaš kako smo obišli Zakintos, sedeli smo i skuvali smo ručak, spremili smo pasulj i sedeli smo na brodu i jeli pasulj i gledali onu čuvenu plažu sa onim nasukanim brodom i tako dalje, koja je popularna i zatrpana. I posmatrali smo je u daljini. A onda smo sa našim brodom otišli na neki drugi deo Zakintosa gde ne može nigde sem brodom da se priđe. I samo je nas deseta koji smo bili zajedno provelo vrijeme na toj plaži. Odeš malo, siđeš i sa broda, otplivaš morem ili odeš čamcem da se uzemljiš. I ja sam otišla za svoj groš sa prijateljima na jedrenje prvi put 2019. godine i onda sam skontala da tako treba da izgledaju i retritovi i treninzi razvoja u budućnosti. Zamisli sad iz ove perspektive, sad kad sam te ubacila u film. Znači, tamo si sa kapetanom. Kapetan je bog i batina i matičar i mrtvozornik na tom brodu. On je država i bog na tom brodu. I njegova je zadnja. Zamisli koje je to lečenje ega za sve ljude koji s velikim egom odu tamo. Kapetan kaže, vinč vamo tamo vuči, zateži, radi sve ono što on govori da se radi. Imam divnog kapetana Kiki, ja zovem ga moj kapetan. Ove, on ima klub restoran Ušića na ovom Beogradu gde organizujem sve za svoju firmu i na njegovom brodu ili na brodu koji iznajmi organizujem te retritove. Nije još mentalitet korporacije u Srbiji stigu do tog nivoa da oni pošalju svoje menadžere na jedrenje. Ima par kompanija, korporacija koje to rade, ali ne toliko da mi oni budu klijenti. Ali ima ljudi koji se osete pozvanima da rade takve stvari i onda ja ulazim u onog Robin Hooda. Pored ovoga što radim za korporacije i za firme, ja organizujem i objavim da ćeš se prijaviti za vedrenje, kod mene se to zove vedrenje, da ćeš imati neke online edukacije pre polaska na brod i za slučaj da sam ja na brodu, nekakve radionice radimo i na brodu. To je bilo 2021. Ja trudna sam jedrila dve nedelje, držala radionice. Znaš šta sam naučila, Aleksandre? Šta? Da sam ja toliko nebitna. Sam ja od onog momenta kad sam okupila ljude da se tu završava moja uloga. Ne zna se kome je bilo veće opterećenje naših dva sata radionice na brodu. Meni ili ljudima. Na brodu treba upasti u flow, biti bez sata, nemati predstavu ni o čemu, dozvoliti duši da se izbalansira, telu da se energizuje. Nakon 4 dana, kažu iskusni kapetani, kreće nešto sa dušom i sa čovekom da se zbiva. I to ne treba da se remeti. Imamo radionicu od 9 do 11 i ostalo. I tad sam dobila odgovor šta ću kad se porodim i kako ću organizovati. Tako da prošle godine, prošle godine 2023. dok smo Olivera i ja bile u kampu na Kefaloniji, moj kapetan Kiki je 4 nedelje za redom zapravo vozio 4 grupe ljudi koji su prošli svoje online edukacije pre broda, došli na brod da uživaju, da im bude gušt, da im bude merak. Kapetanova supruga je bila ulozi domaćice, pa oni popune anketu što su im omiljena jela i onda imaju uslugu 5 zvezdica na brodu, praktično. I jedan dan kapetan baci sidro u to se ocena Kefalonije gde sam ja, pa ih ja odvedem na ručak, ručamo zajedno svi mi, moja Olivera i kapetan i njegova Kaja, i ona isto je jedna genijalna žena, mnogo više od domaćice i kapetanove žene, prihvate moju Oliveru na par sati da ja ipak neku radionicu održim, to znaju moji prijatelji, ne može da se sedi samo da nije neki lični razvoj tu. No što sam shvatila ovog leta? Pa to je od 7 dana jedrenja, ja njima izvojim ih na pola dana ili na ceo dan da budu na vrućini, da se znoje. Jer znaš, ti se na otvorenom moru na jedrilici ne znojiš. taj moment letovanja, to je jedini boravak na moru. Sve ostalo je boravak kraj mora, je li tako?
Ove godine će biti vedrenja i nema mene nigde tamo u blizini. Moja misija se završava kad ja ljudima uradim proces selekcije po metodi koju koristi NASA. Napakujem timove po metodi koju koristi NASA za svemir, pa ko veli valja će i meni za brod. Nisam ja izmislila. Samo sam upoznata sa najboljim alatima na svetu za razvoj i za selekciju ljudi. I onda ja tako nepoznate ljude popakujem i onda uzmem Instagram. Ova iz Subotice što živi u Beogradu i drži časove nemačkom trenutno u Dubaju kod bivše stjuardese budućeg kouča za crew, za cabin crew. Nisu mi došli na proslavu firme jer su mjesec dana pre nego što ću ja organizovati proslavu firme, oni organizovali da provode vikend zajedno. Mm-hmm. Nepoznati ljudi koje sam okupila i koji su se prepoznali, znaš po čemu? Po vrednostima. Bravo. Vrednosti, misija, vizija, najvažnija stvar. Bravo. Sad dok ovo pričaš, neko mi je palo na pamet ono što mislim da je tačno, a ti mi reci da li jeste. A to je da mi uvek želimo neku novu edukaciju, neka nova predavanja, neko novo saznanje, nešto što nam fali da budemo bolji, nešto što nam fali da nas ljudi prihvate. Ali ja mislim da je suština svega ljubav i uvažavanje. Znači ti uvažiš te ljude koji dođu kod tebe, da im pružiš servis i da bukvalno da im uvažiš potrebe, da pojedu lepu hranu, da se organizuju, da budu zajedno, da se stvore neka toplina između njih, da se čuju, da se postave dobra pitanja međusobno, da ljudi neku vrednost međusobno podale i da se osjećaju dobro po pitanju toga. Mnogo više od bilo koje lekcije. Sam ja to dobro shvatio kroz ovo ili... Odlično. Ne znam šta bi kako dodala. Je zazvučalo ljudima, ali stvarno samo ljubav u korenu koja jeste to jedno priznanje i prihvatanje, ono vidim te čuveno što terapeuti jako dobro znaju da zbog toga idemo na terapije, nekada nam neko nije poručio svojim ponašanjem da nas vidi. Da. I mi takvi neviđeni, jer su nas zadojili svačim nečim i nas i naše roditelje, konzumerizmom, kapitalizmom, strahom. Ja sam tek nakon porođaja osvestila da dok me mama dojila da sam ja bila zadojena strahom, njima su tad počeli da prete da moraju da se pokupe. Mm-hmm. Njoj počeli da prave spletke na poslu. Jovanka u Drnišu. Kupi se ti Srpkinju. Odakle si? I tako dalje. Ona kao mene doji, kao primenjuje neko stresno roditeljstvo, kao ja imam dadilju. A čoveče, šta ja osjećam? Ona nije prisutna od straha. Ja sam to osvestila na programu, ali na programu sam osvestila. Jasno. Znači, morala sam da se porodim i da krenem na program ranog razvoja kod Tomislava Kuljiša, da učim kako sa svojim todlerom, da bi se osjetila ona viđeno, da moja Olivera bude viđena. I da u isto vreme opravljam rane i traume iz perioda kad ja nisam bila viđena. Znači, koliko samo strah, evo recimo, od egzistencije, od toga će te neko oterati iz svog stana, jer si ti druge veroispovesti ili nacionalnosti, jasno, zapravo utiče na to da li je neko dete viđeno ili nije i onda kako se dalje ono ponaša u budućnosti, kakve veze ono kreira i tako dalje. Pa se onda često šalim, mogu da budem trener komunikacije i divan biznis coach, ali to moje rane iz detinjstva će se uvek na moj emotivni život reflektovati. Ja živim sama sa Oliverom. Jasno. I kada bih te pitao sada da ponovo malo zađeš u sebe i da se pitaš da li se sećaš trenutka koji je promenio tvoj pogled na, mislim, na posao pre svega i na tvoj pristup poslu u tvom životu, da li možeš da se setiš koji je to trenutak bio i kada se to desilo? Pogled na kada je pitanje posao, kada je pitanje tvoj pristup na poslu. Mm-hmm. Kada ti zapravo shvataš da ćeš ti možda na drugačiji način prići ljudima ono što smo pričali malo pre, za njihov lični razvoj, mm-hmm, za njihovu, mm-hmm, perspektivu i tako dalje. Da li se sjećaš kad se to desilo? Pošto
i htjela, ne htjela, ti si učila, ok, ja treba da budem lider, ovo, ono, da ja ljude učim, da ih ja edukujem, da oni, ovo, onda si shvatila, ok, možda ja ljudima samo trebam da postavim pitanje, da ovo. Iskustvo. Iskustvo. Ja kad, mislim, imam jedan dublji odgovor, gde si me odveo, ne možda veruješ gde si me odvozao s ovim pitanjem kad sam zatvorila oči. Ali konkretni odgovor je zapravo iskustvo coachinga i opet se vraćamo na moje prve sesije. Mm-hmm. Znači, hajde da odmotamo klupko. Sedimo ovde kao business coach nekim vrhunskim ljudima i vrhunskim liderima koji su vrhunski zato što s nekim sede jedan na jedan i bistre svoje cilje. Jasne. Ne govorim ja šta da rade, to mi je zabranjeno. Vidjet ćeš kad budeš snimao sesije za sertifikaciju, prospeš li jedan savjet, ćao mali, idemo novi krug, šalji novi snimak. Mm-hmm. Ove, izbanalizovalo se to kod nas, mi nemamo ni zakon o psihoterapiji, kamoli o coachingu, znači sve je prepušteno kritičkom mišljenju i kupovnim sposobnostima ljudi, a moraš da imaš da prodaješ da bi znao da kupuješ, tako da onaj koga je zeznuo neki coach, neki ide negde kući prodaju i neće ga više niko nikad zeznuti. Znači ja sam sedela kao mlada menadžerka, zvezda u timu sa najboljim rezultatima, čoveku koji je rekao, je ti okej da ja koristim coaching kao tool dok sam ja tvoj menadžer? I onda sam imala fenomenalno iskustvo i pitala njega, zaboravila sam na uvodi, pitala ga, izvini, šta ti meni radiš? Kao, šta ti radiš? To je, ovo je moj sastanak sa menadžerom, ljudima od toga se digne nešto u želucu, a meni kad stigne poziv u Google kalendar za naše jednomesečno pretresanje od 2-3 sata svega što sam ja radila i što planiram da radim u narednom kvartalu i u narednom periodu, ja jedva čekam sesiju. I onda sam rekla, pa ja hoću da ovako bude ovima ispod mene. Ja u tom momentu imam tim od 2200 prodavaca. I onda ja učim te veštine i krećem ja na te obuke da bi s njima tako radila. Da bi na kraju šta uradila, samo promenila igralište. I ovo više ne moram da radim u korporaciji. Ja ovo sad mogu da radim u konsultantskoj kući. A onda kao, upa, ne treba meni konsultantska kuća, meni stalno zvoni telefon, zovu me ljudi direktno. Ja ovo treba da radim kao preduzetnica. Znači, to je iskustvo coachija, to je ispravan izraz za nečijeg, jel te, coaching klijenta, me je dovelo dotle da osvestim koliko je coaching moćan, ali nešto potpuno neinspirativno i nimalo afirmativno mi je palo na pamet, što ima veze sa ličnim granicama. Vratio si me na jedno mesto gde sam ja osvestila svoju snagu, dok su drugi pokušavali da me voze i da me leraju. Vratio si me u momena gde ja sam brucoš, kome firma koja se međuvremeno ugasila, pitam se što, uvoznik nečega, nećemo reći čega, što sam ja prodavala kao promoterka, meni dugo je novac već nekoliko meseci. I ja zovem firmu, firma prebacuje odgovornost na omladinsku zadrugu, ja zovem omladinsku zadrugu, zadruga na firmu, a ja od toga i od provizija za promociju koju organizujem kupujem sebi knjige za faks i kupujem sebi jaknu, dolazi zima, kupujem sebi patike i tako dalje. Ja odlazim u tu firmu koja mi duguje novac i šokiran je da sam ja došla. Ja tražim tog nekog direktora prodaje i sad pred njim stoji klinka ovde, a on je tu za... I ovde je laptop i on uzima laptop i kao, sad ćemo mi tom i tom čoveku iz omladinske zadruge da pošaljemo mail. Ja u tom trenutku se naginjam preko stola, znači ja mislim da sam ja brucoš u tom trenutku i ovako zalupim taj laptop i kažem, to je moglo prvih nekoliko meseci. Ja sam sad došla ovde, ja nosim ili ovaj laptop ili novac u koverti koji vi meni dugujete. Ja ne znam koliko neko treba da pređe granice da se njemu to probudi, ali ja u tom trenutku sebe nisam prepoznala. Jako ispoštovana, zahvalili mi, ljubazno me ispratili sa novcem iz firme. Ja sam shvatila kako je sve funkcioniše. Kombinacija toga, znači nekad i jako izrazito asertivnih granica, možda bi neko rekao agresivnih, sa svim tim inspirativno, budućnost, coaching i tako dalje, su mislim dva highlighta koje zajedno prave nešto što jeste stub toga kako sam recimo ovde. Ajde tako kažemo prosto.
Hvala na pitanju moćnom, sad sam se sjetila toga. Ne moram čemu, ja volim tako ljudi da kažem, vrati se u sebe pa te pitam nešto. Vrlo često se nekad javi nešto, bar meni. Ja volim kad mi ljudi tako nešto pitaju pa se onda vrati malo u sebe. Naročito kad me lepo vratiš posle, jer to je izazov. Zato obuka za psihoterapeuta traje 5 godina, a za kouča nekoliko mjeseci. Jeste. Ne možeš da pokvariš čovjeka kad pričate o budućnosti, a kad ga voziš u prošlost, to već je klizaviji teren i zato je toliki rad na sebi pre svega neophodan. Jasno. Kad bi ti sebi sada napravila svoj idealan dan, ali da nije samo odmor, nego je ovako, mešamo malo kombinujući biznis, porodične trenutke i malo avanture. Ajde imamo kako bi taj dan izgledao. Ja, divno. Taj dan se odvija negde u prirodi. Taj dan se odvija tako što sam ja zajedno sa Oliverom i Dadiljom otputovala negde gde imam par sati posla u sklopu nekog team buildinga recimo, i onda smo mi tu negde u blizini toga kampujemo, to je najzanimljivije kad ja kampujem u blizini nečega gde držim neku obuku ili tako nešto. 100 puta sam se najviše voliš, šta najviše voliš kad je u pitanju kampovanje, kad je u pitanju Olivera, šta šta ti najviše raduje tu? Jedan trenutak mi je sad zabljesnuo. U avgustu smo vodili Oliveru na kampovanju u Maglič grad. Predivno mesto. Predivno mesto. Znači, oživeli su divni entuzijasti, jedan genijalni arheolog sa poznavanjem organizacije i sa mnogo mekih veština je napravio mali grad podno tvrđave Maglič. I moment gde otvaram šator, jer se Olivera probudili, odmah hoće napolje i poni nam ulazi u šator, ona istrčava iz šatora i grli se sa ponijem za dobro jutro. Wow. Ona sa 1 godinu i 7 meseci, recimo. E, takav dan da ja posle toga još 2 sata tu držim neku radionicu i da negde plivam, ko što i ja sam plivala. Tu su neke reke, bože, zaboravila sam ime reke, gde sam se kupala, sedela na nekom vodopadu, radila neku vizualizaciju, čistila neke svoje stvari i tako dalje. Znaš, nisu samo popularne lokacije sa trocifrenim brojem pratilaca na Instagramu, dobre. Zapravo, uglavnom, i nema nigde ucrtane te lokacije na kojima je meni najlepše sa njom i sa kojih skoknem negde nešto da držim. Bravo, da. Sviđa mi se. Ako bi tvoja filozofija bila recept, koji bi ključni sastojak bio za ukusnu i uspešnu karijeru? Sad pravimo, imamo recept za tako tvoju je filozofiju. Tako je. 100 grama postavljanja ciljeva. Znao sam da ti trenira mozak danas, malo još. Genijalno mi je, wow, totalno sam u drugoj energiji. 100 grama postavljanja ciljeva, 100 grama kritičkog mišljenja pri odabiru savjetnika. Kad kažem savjetnik, bežim od svih mogućih titula formalnih. Znaš, jer svim imamo savjetnike i koučeve. Savjetnik je većini ljudi partner, emotivni. Do udaje roditelji i tako dalje. Znači, moji su tu da me vole, nikako nisu smeli da me savjetuju karijeri. Ja odem pričam svoje ciljeve roditeljima, ako tata ne padne sa stolice, tanka sam. Tata mora da se onesvesti i da padne sa stolice. Obzirom na njegova postignuća. Jasno. Bravo. Pravo si. 100 grama ljubavi prema sebi. Najvažnije. Da. Mislim, gde ćemo to da zaborimo, prskam se ovde sa bronom, sa ljubavlju, da dignem frekvenciju ljubavlju. Ja ne znam si mi ti pomogla s ovim, ali ja stvarno sam u trenutku sve vreme. Jel da? Ne znam, da li si mi ti pomogla, tvoja energija, da li je ovaj tvoj, šta je ovo, već nismo kad ni prodavali. Kad putuješ natrag? Putujem 7. Za Božić kasno, tako da tu sam do Božića. Savršena paketić stvar. Paketić mora da ti da stigne, pa ćemo da gledati. Reklamirat ćemo ljude, stvarno je dobra stvar. Ne znam šta je ovo. Ja ću pokazati. Šta je ovo, kaži? A ne koristim parfeme. Ne, nije ovo parfeme. Mirisi utiču na nas, menjuju nam frekvenciju. Da. Pa što ja da prepuštam nekim korporacijama da utiču na moju frekvenciju, ne koristim omekšivače, toksine, nikakve nemam u domaćinstvu. Klasično sam ona neo hippie crunchy mama, kako zovu to Ameri. Sve mu čitam sastav i tako dalje.
I onda ovo su vibracijsko-energetski sprejevi, jedan divan domaći brend. I Anđeliku smo ti i ja prsnuli da Anđelčići budu sa nama, naši zaštitnici, tokom razgovora. Da. Bravo. Sviđa mi se, stvarno mi se sviđa mirisa i kažem mu nekog da li, mislim da je to ljubav, zbog naše energije. Obilje, Anđelika su uvek tu negde uz mene, ako nisu tašni, u kupatilu su, sreća takođe, a na radnom stolu mi stoji fokus. Fokusiraš se pre sesija. Moje sledeće pitanje je bilo vezano za da li imaš neke neobične rituale pre nekog, ali smešne ili nebitno, pre nekog, ne znam, Instagram posta ili kad nešto snimaš, interesantni su mi tvoji reelsi, ili recimo pre nekog govora ispred puno ljudi, da li imaš nešto slično? Od kako mi je Bron ušao u život, obavezno Bron, a različite vizualizacije pre toga sam vežbala na svojim obukama, na trenizima neurolingvističkog programiranja, davno sam to vežbala. Ne volim da taj trening predstavljam kao nekakav kurs za koji si nakon kog si za nešto specijalizovan. To je nešto što su trebali da nas nauče u osnovnoj, ali agenda je takva da ne smeju tome da nas nauče, pa moraš sam da odeš da naučiš, ali nisi posle toga kvalifikovan ni za šta, sem da normalno govoriš sa ljudima. Tako da sam na tim vežbama tamo osvestila neke stvari i ja se obraćam svojim nekim zaštitnicima i anđelima, svako od nas u nekoj velikoj dubokoj traumi upozna anđele koji su uz njega, moji zaštitnici su carica Milica i car Lazar. Ni Olivera slučajno nije dobila ime Olivera, mada tu je i Maslina i svašta nešto još lepo što znači to ime, ali recimo da njih zamislim, da su njihove ikonice kraj mene, da se njima pomolim. Nekada u takvom stanju budem stresa, verovo ili ne, a to nije zbog treme pre ovoga, nego iz čista mira, nešto me triggeruje, da ja ne mogu ništa nego da polusvesno mantram oče naš. Znači, a onda u jednom momentu dođem do toga da ga mantram svesno, iako sam uznemirana, legla pored Olivera da uspavljujem, ma nema šanse, treći put oče naš, da nije umirilo mene i moj puls je automatski da je ona zaspala. Bravo. Klijent me inspirisao za ovo. Učiš od ljudi. Moj klijent, vlasnik IT firme, mi je rekao, a jedan ono IT-ovac sa gomilom gadžeta, nema on ovaj old school sat, da, on ima modern sat koji meri sve živo, kaže njegov puls pre i posle oče naš da je merio i pratio i ono, da je to. Kada sam sa njegovom firmom iSvar Solutions u Pančevu se nalaze definisala vrednosti, naravno da je tradicija isplivala kao jedna od njihovih vrednosti i da je to upleteno u sve što rade ako vlasnik biznisa smiruje sebe sa oče naš. Znači to je ono što te vraća. To je bilo moje sledeće pitanje što se tiče stresa, ne samo kada imaš veliki stres i pritisak, kako se nosiš sa tim i šta je ono što ti pomaže da se vratiš u neko, da vratiš osmeh na lice ili da vratiš neku svoju energiju koja će te vući. Znači to koristiš. Tako je. I postoji različiti alati, ne mislim da sam manja hrišćan kako sam jutros uzela neku krišku sira, a vreme je posta, mada ne jedem sir zbog toga što mi ne prija, što sam skontala nakon, prestala sam, izbacila sam ga nakon kvantnog pregleda, genijalan pregled, čak vidi šta mu prija, zapravo šta mu je gorivo, šta mu oduzima životnu energiju. Ali skroz sam okej sa time da radim vežbu disanja, da vođenu meditaciju, da radim jogu i tako dalje. Ova tumačenja modernih popova po kojima to ne ide u skladu ne rezonuju sa mnom. Više sa mnom rezonuju ona stara tumačenja gde je zapravo sve to isto. I ako merimo puls, mi vidimo da je to sve isto jer ima istu svrhu. Ostale priče da su tu samo da nas raskole, da se tučemo. Možemo li da ne pomenemo što se dešava u Gazi u ovom trenutku, mislim. Upravo. O čemu pričamo? Tamo gde je on rođen. Ej. I pričamo sad o tome u datumu između dva rođenja Isusa Hrista. Da. Ako gledamo dva kalendara. Jeste. Znači, koliko je prošlo od katoličkog, toliko imamo sad do pravoslavnog Božića. Mislim. Upravo si. Puls, srce ne prepoznaje materijalne stvari, srce prepoznaje samo ljubav i nešto što nije ljubav. A puls
se dešava ili ne dešava, kogod da je, kogod, bilo koja religija da je, kada se stres desi, pulsi ide gore. Tako je. Što se na engleskom kaže no matter what. Tako je. Nevažno. To će doktor da ti potvrdi, trener će to da ti potvrdi, kome to prija, hoćemo da vidimo koren toga ili ćemo da pijemo lekovi za srce. Jasne. Moji roditelji piju lekovi za srce, ja koristim neke druge alate. Svako bira svoje. Da, znači, sviđa mi se ovo što si rekla, korišćenje alata u datom trenutku, disanje je mnogo važno. Ja sam to primetio kod sebe kada sam počeo da živim neki svesniji život, da u toku dana kada mi se desi stres, čak i u toku podcasta ili pre podcasta, to je taj najveći stres, prepoznam ga, ja se malo vratim, počnem da dišem na nos, prepoznam, pokušam da budem okej sa tim strahom i onda se nekako strah izgubi vremenom kroz podcast. I onda kažem sebi, pa dobro, moj perfekcionizam, da, sve treba da bude idealno, sve super, sve fenomenalno. Sada žele pomaže dosta jer i on tu, ja ovako uglavnom sam snimam, ali da, znači. Definitivno puno znači i da se malo opustim. Moje sledeće pitanje za tebe jeste kada bi imalo prilike da neki balkanski šmek prebaciš u New York, šta bi to bilo? Mnogo sam te uključio na razmišljanje danas, ali nekako mi je prijelo. Šta bi to bilo? Šta bi ti prenela u New York ili u Ameriku? Pošto naši gledaci su većinom iz dijaspore. Da, tako je, to znam. Pa priču o snazi carice Milice. Mm-hmm. Mislim, zamisli ako je to tako. Ćale, devetorica, braće i muž poginu iz toj bici i ti ostaješ da neguješ decu i dovodiš državu. Kakvu li ona snagu našla? Ajmo da tragamo za time. Pa ajmo u Ljubostinju. Ajmo da dođemo u Srbiju da bismo išli u Ljubostinju, u manastir koji je na poreglu u blizini Trstenika, da vidimo. Recimo, i priču o još jednoj genijalnoj ženi sa ovih prostora koja je mnogo uticala na svet, na ceo svet. Odnela bih u New York, pošto se New York loži na Evropu i na Ibicu, odnela bih u New York priču o Smili Konstantinović. Znaš ko je odgovoran za popularnost Ibice? Žena sa ovih prostora, Smilja Konstantinović. Ima knjiga Sedam života princeze Smilje, istoričar, kako se ne varam, Ćirjanić Gordana je autorka. Mnogo me promenila ta knjiga, mnogo je uticala na mene i shvatila sam kakvu istorijsku ličnost mi imamo o kojoj niko živ ne priča. Znači, na Ibici znaju kao princes Milju. Na Ibici sam čula za nju. E, onda jedva čekala da dođem u Beograd pravo sa aerodroma, išla u knjižaru da uzmem knjigu i ima žena svoj, imala je svoj brend, svoju modnu liniju, cela svetska elita je uvek išla za njom, pa su tako došli za njom i na ostrvo na koje su skriveni hipici kad je ona otišla tamo da se sakrije. I onda je Ibica od mesta gde su hipici postala mondensko letovalište i svetska destinacija. Tamo slave princes Milju, u Jugoslaviji niko ne zna za nju. Ja bi malo u New York sa tom pričom. Odlično, sviđa mi se, nisam čuo, ali baš lepo. Tesla smo već, izvadili smo mu dušu. Sad je potrebno neko drugi. Da, da. Koji su tvoji, moram da te pitam to, ne idem u coaching sada, mogu i da odem, ali neću. Šta su tvoji planovi za budućnost kada neću da te teram da zatvoriš oči i da stvarno se vratiš? Mislim da možda već to znaš. Ne moraš sve da nam otkriješ ako nećeš. Naravno, reci nam nešto o tvojim planima za budućnost. Nismo pričali ti ja na tu temu, pa mi je interesantno da mi kažeš gde sebe vidiš kroz par godina. Pre svega što se tiče ne nekog poslovnog uspeha, hajde da kažemo kroz tvoj osjećaj. Šta ti želiš da osjećaš? Hajde da ću ti coaching pitanje. I ko će sve, recimo, osetiti benefit toga oko tebe? Jer toliko su ljudi uključeni u tvoj rad, toliko si govora dala, toliko ćeš tek dati, toliko ćeš ljudi motivisati. To radiš divno. Tako da, gde vidiš sebe ti kroz par godina i što se tiče tvog unutrašnjeg osjećaja i neke lepe emocije. Olivera i ja, naravno, zajedno, ona je tu. Premala je da je bilo gde drugde, vidim se pored sebe, 2 godine puni 2. februara. Ona i ja,
smo zajedno i krećemo se jako dosta i tu je jedno fluidno spojeno svesno roditeljstvo i menjanje sveta. Mada se svet menja tako što se kreće od sebe, ali krenula sam od sebe na vreme, pa dajem sebi dozvolu da pomognem i drugima. Konkretnije, ja ulozi investitora u nekim različitim biznisima. 2023. se završila sa takvim dogovorima, 2024. počinje s takvim dogovorima. Ne samo novac, ja kao investitor znanja u različite projekte. Znači, počela sam takve saradnje da kada prepoznam ideju koja je genijalna i koja je potreba neko moje struke ili ja da je usavrši, da tu ulećem kao investitor znanja. Jasno. Da to o meni obezbedi share u tom biznisu, budući pasivni prihod, jel tako? A da zapravo apsolutno delim viziju i vrednosti sa tim biznisom. Prva stvar koja izlazi, ja se nadam već krajem februara, je jedna genijalna aplikacija. Tu sam i knowledge investitor sa mojim biznis partnerom, genijalnim Đorđem iz Njujorka, isto sportski trener. Video Dečko sveta i sad zajedno pravimo aplikaciju na kojoj su brifovane skraćene verzije audio knjiga. Ukratko, da jedan muškarac zarobljen između svetova, koga su roditelji, recimo bumeri, socijalisti poput mene, odgajili, dok je zaglavljen na gazeli, čuje skraćenu verziju, ovdje ima genijalna knjiga, recimo Bogat otac, siromašan otac u 20 minuta. Eto, knjige su već snimljene. Uskoro kreće launch aplikacija, IT-evci rade svoj posao, ja radim svoj posao i to je prva stvar u kojoj uskačem i nastavljamo dalje tim tempom. Odlično, vidim tvoju strast već, super. Pričali smo na tu temu, meni je to da je genijalna ideja, posebno zato što smo, sad možemo se vratiti na ono što smo rekli da je pažnja pala, da ljudi čak i ne tako mogu možda ni da čitaju cele knjige. Zašto ne bi čitali baš one najvažnije delove? Svaka knjiga ima toga. To mislim da je to. Želim vam sve najbolje u tom pravcu i želim ti puno uspeha u tome. Sigurno sam da ćeš mnogo toga pokriti. Sad mi se otvorilo neko pitanje kroz glavu, ne znam zašto. Kada bi sada ti mogla, ne da vraćaš sebe Milicu mladu ovo, nego kada bi mogla sebi recimo da svoj Milici koji je 20 godina da daš biznis ili poslovni savjet. Ne šta bi joj rekla, nego koji poslovni biznis savjet bi joj dala sada iz tvog ugla? Kad bi mogla. Opet nije biznis savjet, slušaj stomak, slušaj intuiciju. To je više taj gut, ponos. Opet se vraćamo na to, on će da poruči da pobegneš iz tog nekog okruženja, on će da ti tu anksioznost poručuje ti da postaviš granicu, nemoj tu sebe da daješ da bi se nekome nešto dokazivala, da bi bila viđena, to bi bio savjet. I još jedan savjet povezan s ovim što smo malo pre rekli, nastavi da čitaš. Iako investiram u brief i smatram da ako nešto ima da se nauči, super je da ga naučim u audio formatu u 20 minuta, ovdje priča devojčica koja se u biblioteku učlanila sa 6 godina. I mi nikada ne smemo da zaboravimo da se jezik i kritičko mišljenje razvijaju samo kroz književnost. Pa dok slušamo skraćenu verziju Bogat otac, siromašan otac, idemo kući svojoj da neprekinuto, fokusirano, sat vremena čitamo Andrića ili Selimovića, recimo. I da na taj način razvijamo svoju ličnost i svoje kritičko mišljenje. Kada bi nekom sada dala savjet što se tiče knjige, šta bi ti odabrala sada kao, imam mnogo tema, ali jedi odabrat ćemo neku vrstu. Neka lepa žena koja je u nekim godinama kada shvata da nije srećna na poslu, želi nešto da menja, strah je zbog neke egzistencije, zbog posla, zbog svega, ima tu strahova da odustane od tog posla, krene nešto drugo, nije sigurno u svojoj viziji i tako dalje. Šta bi ti preporučila kao par knjiga da neko čita, da bi možda shvatio malo dublje, a neko možda nije omogućio da plati kouča ili nemam pojma. Odlična zamena za sve to i uvod u sve to, da se stekne kapacitet za kouča i za ostalo. Antonija Damela sam već pomenula, njegovo Obuđenje je kultna knjiga. U Srbiji izdavač Lom pravi trijadu njegove tri genijalne knjige: Buđenje, Put ljubavi i Novi dan, Kad god skrenem s puta, Vreme za izolaciju i za ponovno čitanje.
imam verziju iz 2014. Milici od Milice s ljubavlju. Ja poklonila 2014. 10 godina. I druga knjiga, Lektira za svaku ženu. Znam da će svakoj ženi biti teško kada je uzme. Ja sam je prvi put čitala 2 godine, ali žene koje trče sa vukovima, južnoamerička psihoanalitičarka jako šarenog porekla, Clarissa Pinkola Estes, je skupljala priče po svetu, uglavnom su joj njene pretkinje pričale te priče, ona ih je sabrala u knjigu, pa ide legenda, priča, bajka koju mi pričamo našoj deci u originalnoj verziji, pa onda tumačenje kako zapravo to treba da razvije ličnost. Ja Oliveri čitam žene koje trče sa vukovima, iako sam je ja čitala 2 godine svoju, 24. i 25. godinu. Šta ona kaže? Oli. Oli čita. Oli čita, da, ona otvori. Ali kad tako otvori, ne znam, froma i kao, Oli. Šta radiš Oli? Oli čita, šta čitaš knjigu? Dohvatila neku filozofiju ili nešto. Svaka tako čast. Da, takve knjige treba imati u kući, a ove brze veštine moderne možemo svi da slušamo na briefu. Primer naš, možda najvažnija stvar za bilo koje dete, ali tako? Tako je. To je to tvoje mišljenje. Vidjet ćete šta radiš i to je to. Nazve čitamo trenutno zajedno na neku sa novogodišnjim pojmovima i učitamo zvezdice i sneg i ostalo. A ja trenutno čitam, mučim se već mesecima, me lično razvije i mučim se s tom knjigom Dete u tebi treba da pronađe svoj zavičaj. Isto terapeutkinja pisala knjigu i deo pop kulture, pa mogu i da je preporučim. Bravo. Da. Da li sam ja, ne ja, mi smo propustili mnogo toga, ali da li ti tebi sada nešto pada na pamet da hoćeš da podeliš sa ljudima u ovom trenutku koliko želiš? Da nešto pokriješ ili uopšte nešto da kažeš, neki savjet, nešto, bilo šta. Nećemo s time da zatvorimo? Pa nećemo. Daću ti opciju da ti mene pitaš neko pitanje. U, odlično. Da ti nastaviš da budeš moj coach, moram tako da zatvorim, meni je tako lepše. Sjajno, brzo. Iako evo i ovo mi se baš svidjela danas, ali možemo i zatvoriti koliko ti želiš, ali kažem ponovo, slobodno reci nešto što bi. Ali bez pritiska. U ovih posljednjih 10 minuta mi prolazi jedna misao i evo, znači sad kad si me pozvao, ja to vjerojatno treba da kažem na glas, nije moja, tuđa je, od pametnih ljudi čije knjige imamo, hvala Bogu, priliku da čitamo. Svašta nešto smo provukli i samo mi stoji iznad glave od Meše Selimovića, ja nemam srca dva, jedno za mržnju, drugo za ljubav. Ne znam zašto imam potrebu to da kažem. Meni je drago što si pomenula. Imaš sigurno potrebu zbog nečega i nekom će sigurno značiti to definitivno. Sada ću ti dati opciju da ti meni postaviš pitanje. Možeš da budeš coach, možeš da budeš šta hoćeš. Ti znaš kakav sam ja. Ja sam totalno otvorena ličnost. Si otvoren, toliko je divno sa tobom. Nisam bio takav daleko od toga. Ja sam, ti znaš, pričao sam ti, bio sam neko ko je lagao sebe, lagao i mnogi oko sebe, da nisam bio svestan da to radim, a promenilo se dosta toga, idem u nekom drugačijem pravcu, mnogo sam srećen zbog toga i eto tu sam gdje jesam, tako da slobodno pitaj šta želiš. Aleksandre, ti na svoj način zbilja menjaš svet, ja te tako vidim i to radiš na jedan genijalan način jer u ovom trenutku ti si neko ko je napravio uspeh pomažući ljudima da ostvari neke na prvi pogled, kao bejagi površne ciljeve, ja kao bolje ti izgledam, sad ćeš ti meni da pomogneš da ja vratim 8-pack, 6-pack, nakon porođaja i tako dalje. Ali zapravo otvaraš im um na bezbroj načina, pa evo i ovaj podcast. Toliko investiraš sebe u sve što radiš, ja otprilike znam šta je to, onda ti dođeš pa mi iznenadiš na sesiji, ako se čujemo jednom nedeljno. Reci mi, zašto je tebi sve to toliko važno? Pa vidi ovako, prvo hvala ti na lepim rečima, puno mi znači posebno kad ti to kažeš. Meni je važno zato što iz više razloga. Možda najvažnije sam počeo konačno da živim istinu. Počeo sam da živim jednu, mislio sam da se određene stvari u životu, da je istina nešto drugo. Mislio sam da je istina uspeh. Mislim da će doći do uspeha i da ću rešiti neke stvari po pitanju svog nekog mira. To sam i skoro pominjao u nekim epizodama. Meni je najvažnije da živim svoju istinu. To mi je najvažnije. Najvažnije mi je da dok živim tu istinu, rastem. Zato sam i pokrenuo ovo. Da bih
mogao da rastem. Ja moram da budem okružen ljudima koji su donekle bolji od mene, ili na neki način drugačiji od mene, ili na neki način imaju nešto što ja nemam, ili nešto ću pokupiti od njih da budem bolji. Ja definitivno moram, ali želim biti bolji u svakom pogledu. Tako da, najvažnije od svega jeste da ja svojoj deci prebacim tu ljubav i tu istinu koju sam ja počeo da živim. Jer bez toga stvarno mi je sve džabe. Nisam, ne gledam ponovo na neki svoj uspeh kao, ne znam, sa visine, ali sam imao prilike da osetim i jednu i drugu stranu. Tako da definitivno želim da nastavim da živim svoju istinu i to mi je najvažnije. I neko sam ko voli lepe stvari, pored svega ovoga. Želim da živim neki ispunjen život kroz uspeh koji postižem i na materijalnom delu, jer ja ne mogu ni da pomognem ostalima ukoliko ja nisam dostigao neki nivo uspeha i na tom financijskom, a pre svega duhovnom i tom nekom planu, znaš. Tako da, eto, najvažnije od svega, živim svoju istinu i idem u tom pravcu istine i radujem se svakom danu i ukoliko, znaš kako, svaki dan je različit, znači deši se meni, evo danas, ne znam, jutro si ili už sam rekao, šta, zašto ovo radiš? Zašto ovo radiš, čoveče, ovo nisi ti nisi nikakav voditelj, ti nisi nikakav podcaster, ti kako god me nazvao, ali eto, svaki put se pokajem kada snimim ovakvu emisiju, kada shvatim koliko ja iz ovoga rastem i ova energija i sve ovo je meni divno. Tako da, eto, ne znam da si odgovorio na pitanje, ali to je veliki to. Mislim da si odgovorio o sebi i mislim da su svi videli šta je magija dobrog pitanja. Mnogo ti hvala na svemu što pre svega radiš za sebe, a time radiš i za sve ostale ljude. Hvala ti što si meni pomogla. Beskreno ti hvala na tome. U toliko pravaca da javi ti konstantno neke ideje, konstantno neke, ti kažeš zašto to ti, ja tebe vidim tamo i ti mene toliko motivišeš da pored toga što mi daješ zadatke i ja sam sebi dajem zadatke, nekako smo i vodolije zajedno. Hoću da ti se zahvalim javno na tome što menjaš ovaj svet, što menjaš Balkan, što ćeš promeniti mnogo više od Balkana. Evo sada idem u Ameriku sa ljudima koji pričaju naš jezik, a slušaju nas i znam da ćemo pomoći mnogim ljudima kroz ovaj podcast i kroz neke nove podcaste i tako dalje. Radujem se da nastavim da radim sa tobom, da slušam ono što ti kažeš, a pre svega ne znam kako da ti se zahvalim na tome što toliko imaš tu neku čudnu, a tako dobru energiju koja zrači. To ne može da se sakrije, to se vidi, to se osjeća i hteo sam da je osetim i uživo. Tako da, malo ljudi koji rade ono što ti radiš, radiš to na fenomenalan način, neko je napisao kidalica u ovom, slažem se sa tim, na tvom Instagram profilu nisam zaboravio. Tako da, hvala ti još jednom što si bila ovde i što smo se upoznali uživo i što smo imali prilike da pričamo. Ja i ti se čujemo već. Čujemo se, gledamo se online i vidimo se u New Yorku, verovatno. Tako je. Vama mnogo hvala što ste ostali do kraja koliko jeste. Ukoliko vam se ovo sviđa, pretplatite se na naš kanal, subscribe-tujte se, kako se kaže, subscribe, jer će vam to omogućiti da vam dovodim ovakve ljude i delimo teme sa vama. Hvala vam još jednom i vidimo se u narednom epizodi.